možda malo preterano ću reći, ali posle Game of Thrones jedna od boljih serija stvarno koje sam gledao. O, Ispod. cool, sviđa mi se. Ne znam, imaš i neku ideju kako bi mogla da se završi uopšte? Slušaj sad ovo, slušaj sad ovo. Brate, da li si gledao Stranger Things novu sezonu? Jok, ti si. Ja ne mogu da dočekam nove epizode i novu godinu zbog toga, bukvalno. Bukvalno, prvo ovaj katolički Božić, pa onda Da, novu godinu. 25. ili 26. 25. ja mislim da izlazi tačno na Božić. Njihov, i onda ali ne za znam novu koliko epizoda, zaboravio sam to. Mislim da su dve, pa Tako nešto nešto. tako. Dve pa jedna, ili čak 3 pa jedna. Još mi je to daleko. Aj još neka mi je bude daleko, 3 pa da. jedna. A danas imamo da se igramo malo. Pazi, nije ni toliko daleko, za nekih 4 dana otprilike. Da, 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 za zapravo. 4 dana. Kako ti sviđa sezona? Mogu ti reći da možda malo preterano ću reći, ali posle Game of Thrones jedna od boljih serija stvarno koje sam gledao. Jesi odgledao, jesi sve ono odgledao prethodne? Jesam, morao sam pre, zato što je mnogo dugo trajala pauza. Pauza je bila godinu i nešto, dve skoro. godine. Da, 2 i nešto godine. I stvarno morao sam pogledam ponovo da se prisjetim malo svega i da uđem opet u priču tu. Ali je jako dobro smišljeno, stvarno, svaka čast kreatorima. Jesi zvalio koliko se stvari zaboravio? I Jeste, bukvalno kad sam jeste. gledao, bio sam pozvano, šta se Jeste. ovdje dogodilo? Jeste, bukvalno nisam se sećao nekih stvari dok nisam pogledao ponovo i rekao da, to je ono kao sad nas uvodi u petu. Inače, da odmah kažemo ljudima koji nas gledaju, da oni koji nisu gledali 5. sezonu, da odmah gase. Nemojte gasite, stavite na mute. Da. Šalim se, ali spoiler alert sada, znači verovatno će biti nekih stvari iz 5. sezone, što ćemo možda pomenuti. Da, možda. Ajde da kažemo, pokušat ćemo što manje, jel tako? Što manje da otkrijemo šta se desilo, ali pričali bismo malo o tome šta nas čeka u stvari na kraju ove 5. i koje su neke zanimljive stvari što će se desiti ili tako nešto. Ajde da krenemo. Prvo, našao sam Kinder jaja, svi su poludeli za ovim Kinder jajima. Morao sam i ja da nađem, da nam donesem, da otvorimo pred svako pitanje. Može. Eto, to je neka Imamo ideja. Imamo znači 4 pitanja. Tako je, 4 pitanja, ja prvi krećem, tako ću ja da otvorim Kinder jaje, da vidimo kojeg smo dobili karaktera. Možda se i pojavi u mom pitanju. Ali, sad ćemo da vidimo. Ovdje je čokolada koju ostavljam za decu. Obožavaju ova Kinder jaja. Pogotovo ova Kinder Joy. Ja moje neću ostaviti. Tebe čeka tek te to čeka. Ovdje u stvari, stani ovdje. Moj ti eto. Eto viš, koliko ne znam. Pa ne jedem ja, nego oni. Ovo je, ja mislim Dustin. Robin. Jel Robin čini mi se? Meni se čini ko da je Dustin. Pa kreni da vidim. Stani, sad ćemo da op. Ma da, ovo je Dustin, jel? Imamo pravo tradovanja. Jeste Dustin. Dustin sam dobio, odlično. Top. Slušaj sad ovo. Poređaj na slijepo od 1 do 5 ko ima najviše šanse da neće preživjeti 5. sezonu. Vi imaju dosta šanse. Nisam stavio Dustina, iako sam ga dobio. Prvi je Jim Hopper. Znači na prvo mesto... Na prvo mesto stavljaš koga misliš da će veće šanse ima da ga nema više, da će da ga ubije. On visoko kotira. Mnogo puta je preživeo, brate. Tačno. Sve. I ima neku konekciju sa Eleven, tako da... Ajde stavit ću njega na drugo mesto. Dobro. Pazi, znači ima ovdje jako karaktera koji mogu da ih nema više. Stavio sam na drugo mesto Veknu. Pa on neće preživjeti sigurno. Misliš da se završava serija tako što će dobro pobediti? Pa ja mislim da da. I ja isto mislim, čak sam i čuo neke najave, ne znam da li si to čuo. Nemoj to da pričaš. Ne, čuo sam najave samo od pisaca da nisu Game of Thrones. Da neće razočarati ljude, da neće biti potpuno razočarenje, nego da će biti sve okej, kao da će biti... Da. neće biti pa da stavit ću njega na mjesto broj 1. Mislim da teško da možda preživi. Dobro. Možda i da recimo da se i slažem isto tu. Treće mjesto je Will Byers. Brate, tek je otkrio moći... Ne znam. Jeste tek otkrio moći, ali on od početka samoga on je, da kažeš, proklet je, odnosno uklet je, odnosno njega je...
Ajde, kocka si s njim reći na mjesto broj 5. Znači on preživljava. Ja mislim da će da preživi. Najverovatnije preživljava po tebi. 11. Tu se baš lomim. Nekako mi ide u paru sve ta totalna tragedija sa svim... Da su ta 3 mjesta za njih zagarantovana. Da. Ajde, neće biti 3. mjesto. Mislim da si jako dobro izabrao zato što je Steve Harrington je na sljedeći, a on je taman na 4. Da, vidjet ćemo, ali on ima šanse. I on ima šanse, ali mislim da je savršeno poređano. U suštini baš se slažem s ovim ovako kako si poređao. Mislim da će tako, otprilike tako i biti. Uskoro. Sad, da li će svih 5 da ode? Koga bi ti najmanje volao da umre od njih? Pa iskreno ti kažem, nekako mi je 11 onako, baš onako jedan od omiljenijih karaktera. Nekako je baš onako, mislim da bi mi za nju najviše žao bilo. Will je nekako ni tamo ni vamo, on je ono bukvalno, već je polumrtav svo vrijeme. Zaboravili su momentu. Bukvalno, tako da ne znam, to bilo bi mi krivo stvarno za 11, tako da ne znam. Zamisli kako se čovjek osjećao kad čita scenarij, 3 sezone Blay ništa ne radi i onda samo jedanput kao krene da lomi Demogorgone. Da. Dobio moći kako dobro. Bukvalno, kako odjednom se sve promeni. Odjednom sve na bolje. Vreme je za moje Kinder jaje. Ajde vidimo šta si dobio. Ajde vidimo šta će biti. Ajde čoveče. Čuvaj, znači tamo gde kašičica tu je. Znam ja gde. A ti si upoznat. Znam ja, imam ja kući već malu kolekciju. Opa! Možemo posle neki trade da odradimo ako... Vidjet ćemo. Brate, je ovo Robin? Mislim da jeste. Ali ova ljubičasta, ne znam ni kako idu sa te figurice. Jeste. Robin. Ja mislim da jeste. Ali to je Robin iz Underworlda. Da, to je Robin iz ovoga sveta. Cool, sviđa mi se. Zanimljivo, dobro. Ja sam dobio Dustina, znači iz pravog univerzuma. Slušaj sad ovo. Zadrži 4, izbaci 4 karaktera. Svi su dobri. Znam, pretpostavljam. Pa nema, mislim, slabo koji nisu, ali evo već sam i otkrio koga bi možda mogao da izbacim. Ajde. Hop. On mi je jako dobar karakter, tako da ostavit ću njega, ajde. Ostavit ćeš Hopa? Ostavljam ga. Dobro. Vekna. Pa mislim, znaš kako, ne znam kako ovo da gledam, da li da gledam kao šta da bi ostavio za dobrobit serije ili kao... Pa koje ti voliš karaktere? Da, mislim, u principu volim kako se radi, jel mogu da zamenim ipak, izvinjavam se, ovo jedini put ću raditi od kad snimam ovo, ipak ću Hopa da izbacim, a Veknu ću da ostavim. Jer ipak serija ne dozvoljavaš. Ne možeš to. Moram da izbacim Hopa, ostavljam Veknu zato što ipak serija ne bi bila serija da nije Vekne, a bez Hopa se ja mislim da i može. Dobro, ajmo dalje. Mike je jako bitan karakter, može Mike zadržavam. Majka Zadržavam. On je bitan zbog mog još jednog karaktera kojeg ću vjerojatno zadržati. Will. Njega izbacujem. Will izbacuješ? Pa sad je dobio moći. Nema veze što je dobio. Izbacujem ga jer mi se ne sviđa uopšte njegov pad, pa rast, pa svašta to ne sviđa mi se uopšte. I mislim da on ima neke... probleme. Da, nego se bojim da će isto i da možda... ode na drugu stranu. Nešto mi je tako, ne znam, to mi je nešto, čudno mi je nešto. Da može da ne bude uopšte dobar na kraju. Zanimljiva teorija. Da, ima ih tih teorija. Steve je jako zanimljiv, ali zbog ostalih koje mislim da imaš tu, izbacit ću ga. Izbacit ću Steve. Ajde na njegovog brata, Dustina zadržavam, evo ga. Moraš Dustina zadržiš. Tu je, Dustin je odličan, smešan je i dobar je karakter. Lukas. Izbacujem. Siguran. Ne sviđa mi se. Šta ako nisam stavio 11? Nema veze, koga god si stavio. Stavio sam 11. Tako je. Mike, 11, Dustin i Vekna. Taman da ih ovo troje pobjede. Dobar sam, dobro, sviđa mi se. Da. Sviđa mi se šta sam zadržao. Ne znam, imaš i neku ideju kako bi mogla da se završi uopšte? Imaš i kakvu predstavu? Veruj mi da nemam. Ja sam i gledao neke teorije razne i nešto. Bukvalno ima nekih smešnih, ima nekih i zanimljivih. Jedna od teorija mi je zanimljiva isto da je kao Vekna u stvari nije ni toliko, odnosno da nije loš karakter, da on u stvari nije kao, nego da je neka tu druga priča.
Ne znam, neka teorija ima kao da on u stvari da kao ne razumeju ga ljudi. Kao. Tako nešto. Ja nisam toliko gledao, nisam teo da kvarim sebi užitak gledanja. Tako Ma da, mislim, neće to utjecati ni na mene, tako da nema veze. Nego ajde pređemo mi na još jedno pitanje, da vidim šta sam dobio ovdje. A sad ću ja tebe malo da pitam za karaktere, da vidimo imam li ja nekog iz drugog sveta ili ostajemo u ovom. Ispade i ova kašika. Yes, evo ga. Dobio sam i ja nekog iz... Ti si dobio isto Robin. Underworld, nije. Ovo je neki muški. Mike onda. Nema ko drugi. Ja uopšte ne mogu da prepoznam. Možda je Hop ovo, ali mi može biti Hop, ne znam. Razjasnit ćemo to sljedeće. Da, vidjet ćemo šta je, nema veze. Slušaj sad ovo. Najbolji karakter pobeđuje. Ajde. Steve Harrington ili Mike Wheeler? Steve Harrington ili Jonathan? Steve Harrington ili Joyce? Steve Harrington ili Dustin? Dustin Henderson ili Lucas? Dustin Henderson ili Murray Bauman? Dustin ili Max Mayfield? Dustin ili Eddie? Isto dva prijatelja. Eddie je malo glumio, odnosno bilo ga je manje, ali je jako simpatičan, jako dobar karakter. Moramo Dustina ostaviti, ipak je duže tu. Dustin ili Nancy Wheeler? I sad idemo ove malo teške karaktere. Dustin ili Eleven? Ajde, moramo Eleven. Eleven ili Will? Eleven ili Yuri? Ne, mora Eleven, iako je bio Nikola dobro. Morao sam Nikola da ubacim, stvarno, on je svaka čast. Johnny, svaka čast, odlična uloga, jedna od boljih tvojih uloga, stvarno. I ostavili smo na kraj Eleven ili Jim Hopper. Ipak Eleven. Dakle, Eleven pobeđuje, nadamo se da pobeđuju u svemu. Vidjet ćemo. Biće sigurno dobar kraj, tako da nećemo spojlovati. Znaš šta, ja bih odmah prešao sad na pitanje za tebe, jer mislim da baš me interesuje to, da vidim, zapravo više interesuje što sam dobio. Ajde, ti da mi kažeš. Zato i prelaziš. Odmah prelazi na pitanje. Ja sam dobio duplikat. Ma da li moguće? Dustin. Dustina si dobio? Dobio sam Dustina, idemo. Iskreno, sam baš teo da dobijem. Slušaj sad ovo. Daj mi tvojih top 5 neočekivanih momenata u Stranger Thingsu. Baš sam to pominjao. U suštini koliko je serija zapravo, koliko ima šokantnih stvari. Ali kreni mi od 5. mjesta. Pa to sam i hteo. Ajde, hteo sam baš od 5. U prvim sezonama kada Will se izgubi. Dobro. I kada ne znaju gdje je, ne znaju šta je, i onda krene da komunicira s majkom. Kad ona svetlima, kad provali svetlima, i onda u stvari tu saznajemo da je to zapravo svet koji je ispod i da je potpuno ludilo, da može da se komunicira, da može da se konektuje sa ovim svetom. A 4. mjesto, jako mi je zanimljivo u ovoj 5. sezoni, a evo ajde sad opet ako neko hoće nek premota ovo brzo, ko nije gledao, što Max živi u glavi ovoga, znači ona je u komi, a zapravo i dalje je u glavi od Vekne i ne može da izađe odatle i zato ne može da se probudi u stvari. Da, jasno. I to je onda potpuno novi, i ona se u stvari kako se i pojavljuje kod sestre od majka. Da. Pojavi se odjednom, to je baš šokantno bilo. 3. stvar bi bila Hop kad se žrtvuje. Kad se pojavi u Rusiji. Kad se žrtvuje, pa u stvari se onda provali da je živ zapravo. Pa sad zajedno, da kažem, jer to bio kraj 3. Tako je, zato što je bio kraj 3. da je on kao gotov i onda smo svi bili u fazonu šta i onda je u 4. se pojavio. I drugo bi bilo, moram napomenem ovo kad se saznaje zapravo ko je Vekna. I to povezivanje svega, Vekna, Henry, Creel, njegov otac, kompletna ta priča. Ima jedna epizoda koja je potpuno sve to sporoga i samo i onda je broj 1, da je on bukvalno i broj 1, i Henry, i Vekna, i sve sve da se vrti oko njega. I dobro, prvo moram stvarno kraj 5. ali to evo kraj neka ljudi... Kraj sredine 5. Da, neka ljudi
premotaju i ovaj deo. To je kraj ovog dela, znači gde sad čekamo šta će se desiti, gde Will dobija moć u stvari da kontroliše. Odnosno on je imao verovatno tu uvek moć, nego je tek provalio sada ima da kontroliše sve. Demogorgone i ovoga. Znaš šta je meni isto jedna scena koja bi uvek, zašto je Eddie umro, naprimjer, totalno nekako, da kažemo nije bespotrebno, ali ono. Tačno, ima takvih nekih stvari, ali to je uvek u svim serijama je tako. Nisam očekivao da će on umre. Pa jeste, ali verovatno u svim serijama moraš da imaš neki trenutak gde neko karaktera gubiš i da onda ovi drugi time kao postaju jači, valjda, ili šta znam, valjda mora to tako da bi neko se osjećanje stvorilo. Da. Ne znam, to je i dosta serija tako i ima. Iako što kažeš potpuno bespotrebno je bilo, ali eto, kao, valjda zato što su ga jurili vamo, zato što su mislili da je pobio sve te ljude, pa kao eto, kao da ga... Da, možda to zapravo ima logike. Pa da. Evo sad pričaju isto da Dustin u stvari kopira, odnosno da sad pokušava da bude Eddie. Da. I da nije sav kao što je bio, nego kao da kopira i da treba da se vrati, da bude stari Dustin. Da, vidjet ćemo. Svakako vidjet ćemo uskoro. Tako je, evo čekamo 4 dana. Kako će završiti, pa ćemo možda pričati o tome kako se završilo. Da, možda ćemo onda nabrajati je možda u nekim od najboljih serija u top, ne znam, 10, top 5, vidjet ćemo.